znam gdje to jesu lavijaki, to pošteno, ali brale, oni su pički u duši. Slabi. Šta bre, pa kad bi došao jedan sibirski tigar ovdje, pobacao bih iz ma. Oh, pitanje. Neću, Kupujemo stara drva, stari banjevi. Staro, polomljeno, pocepano kamenje, kosturi i hrskavice. Sve što vam smeta, sve što vas ometa, dragi građani, pokretni otpad iz Paraćina na licu mesta isplaćuje. Pa ništa mi je jedino da prodamo ovu dijabalu i stupinu glavu. Ne zadevaj se, Gepo. Neka, ja sam naviku da me zajebavaju. Ćuti bre, tu ponabijem ti ga, majke. Ej, jefto, provali enoga Boki 13, jevod. Gde je, bro? Enoga familija, pazi ga, opet se usrao majke, moram ja tu pičku, mat. A jedini usran, to si ti. Puši bre, kurac bre, Boki bre, jebem te u brkove, te jebem. Jebem te u br... Što barem nisi oprao taj čmar, nabijem ti ga, majke. Tupi, čekaj, jefto, da li moguće da se toliko usrao? Slab je. Hej, ne, ja kad idem ovako ladna govna, meni se toliko prijede nešto, aj bre, idemo da udarimo po jedan pileći batakija. Može. Ekstaba te, idemo da kidišemo, da uvatimo po jedan pileći bataki, da ga razjebemo, razumeš? Gepo, pogledaj kako žestoko ovo cveće. Jo, tupone, tupi ga više nego, ajde po mene, ko će da jedeš nešto, danas. Provali ovog izžigljalog familije ti. Ovaj možda vidi do pasuljanske livade garant. Pogledaj kakav je. Ja mora se popnem na... Ej, daj da se popnem stvarno na nešto da izvidim okolinu je. Pa evo ti popni se na ovaj nadvožnjak, evo to. Uuu, ekstra, odavde mogu da vidim kao Rita iz Moćni Rangeri, pa i sad. Op, eno ih. Na 2 sata od nas, pileći bataci koliko ti kurac hoće. Pazi, stvarno 2 komada je. Taman jednog imamo iza zamrzivača. Ja ne vidim ništa. Zrno? Vidi koliko dziljav mamu even. A duša? Pa, on jeste duša, ali da li je duša? Pa, to je pitanje. Ej, dosta više zajebancije, ajde da kidišemo ako ćete. Čekaj, Gepo, sam da vidim da mi se vidi kuća odavde. Vidi se moj kurac, odavde. Tupo, ajde polazi, da ti ga ne nabijemo ne majke. Kidišemo u formaciji 4-4-2. Nemoj neko da zajebe nešto slučajno. Ma opušteno bre, meni ne treba 2 puta pričaš, jer je. Držite sad shift. Idemo polako. Polako. A! Alo bre! Šta ti je bre? Gaziš mi rep, čorčo. Imaš sreću. Nisam da nas obuko pačke. Zrno? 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 Pogledaj kako leđa ovom bataku je, evo. Džabe, bajo. Slabi on za nas. Ne brini, Gepo, ja Jefto. Sam tu. Jefto, dođi ću se vamo. Slušaj, ja kidišem prvi, ti kidišeš iza mene i čuvaš mi leđa. A od koga ti čuvam leđa? A nema veze, žestoko da mi čuvaš leđa. Aaa. Zrno? Dobre, sve ću se poprlim ovde. Tupo, bataci su na drugu stranu. Dobro ću se okrenem ja, nije problem. Eto ga, u dometu su nam. Kad bi oni znali kako će sada ga najebu, brale, ti! Zrno. Jefto, zagrej čukljeve, sad ili nikad. Kidiši! Sabijaj! Andere, oliva! To volim da sprintam, više nego lepa da jedem. Što spori bre ovi nešto, piču? Čekaj bre, čekaj da su ovi sporil sam ja brz, šta je ovo? Leo, stavi ziljevog za zamrzivač. Dobro, njega ćemo za zamrzivač, sudup ćemo novog drugog. Dođi, odi, biri. Gde žižbe budalo? Jefto, vate ga za noge, tu mu jaja najslabija, kata karika, to! Jaj, tupa bre! Evo bre, idem, sam da preskočimo od deo. Op, eto ga. Zrno! Ho, ebem ti familiju, sad ću to šulim, daj ga pomiriti malo meni, daj ga malo meni, dobre, daj ga malo meni. Mene bre, tupo konju. Hladni kolač ti je, be. Ne može ovako, Gepo, obari ga na kant, obari ga na kant. Dobre! Dobro, obori smo ga, volim te Jefto, pusti mi sad da ga zaždrljim. Koliko sam jaki, obote. Oprem, brale, ovo ti je poslednji dan da se ogrejalo sunce, oprem. Ladno sam zagrizao ljusku, ima unutra jaje, jel? Neve, ej, Gepo, pazi bre. Šta pazi bre, ima se smijaš, izuzdara u stenu je. E, ali ipak ću ja primenim taktiku ležeći policajac, pa i sad.
Gepo, uvatim u špansku. Ma kako kurac špansku dajim pošteljački za 20 grajnje? Jepto, pogledaj koliko mu ostalo help. A šta mu ostalo još? 20 health. E, sad ne oni toliko. Neka mu je lak crni želudac. Dunjo moja zbela, moje sunce milo, nisi smela drugo... Kepo, eno ga makaki. Makaki kurac, makaki, jedi tu ne jedi govna. Neka, neka, meni majka rekla da do nas postim. Nemo tvoje majke ni go kurac, bale. A za ono što si me nagazio, tek ću da ti jebem familiju. Još me boli repijevot. Ne, nije to opasno jer to. Če prođe za jedno, 5-6 godina šta? Slabije. Nego ovo meso, mnogo dobro familije mi je, znači svaka ti čast. Ne, pa kako nije dobro? Evo, malo mi se čini da je sirovo, a? Oh, jeste ono sirovo, ali da li je sirovo? To je veliko pitanje. Oh. Familija mi, znaš šta bi sad trebali da uradimo? Trebali bi da odemo malo do Mijatovac. To ne bi bilo loše. Ma ko je Mijatovac? Idem ja da... Metallica spavam. Pazi, Gepo! Možda ima krpelji. No. Ma kakvi krpelji, bre, radim ovde. Ceo dan za vas. Dosta je grela. Ja, tupice, moj pametni. Mano. Ale moj boj jefto više da me zoveš tako. A što bre tupice? Popunim ti vupice. Majke ti ga nabijem. Ovo da ga izdrkam. To bre, izjebao sam ga, to!